Salon lepote! Dobrodošli u salon lepote. Dobar dan. Dobar dan. Pođite za mnom. Sedite ovde. Izaberite frizuru. Ne. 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 Ne sviđa mi se. No. O, da. Da. Wow. Wow. Jako mi se sviđa. Krenite za mnom, molim. Uđite unutra. Da li vam se sviđa? Ne. Probat ću ponovo. Izgledate odlično. Jej, sviđa mi se. Želim da vam dam nešto. Izvolite. Hvala vam. Nema na čemu. Doviđenja. Doviđenja.